To je vek Beca, sad. Mokoć, jel, ili ću upišati onaj gore? Upišite 12 gotovo. Ovo je dobro, ako sad treba šta u 2-3 ovaj posao. Тут гаркнуть, вийти так. Taj više nisam na nas kuće. Eno ga leti, eno ga bježi. Eno ga bježi iz kuće. Pucaj, dvojica. Polako, to ne može.